Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Bre, stvarno bez obrazluk, da vi češće se ne skupite, da se družite, zabavljate, da pravite roštiljada, tako ste mladi, poletni, pa treba bre češće se skupljate, čajanke, piknizi, sve ostalo. Piknizi to je super. Pa to je super, sina, jeste, mislim, dobra, gotivna ideja, ali mora ipak bude fair igra. Kako? Pus, kako, moramo, znamo ko će s čim duđe i te foren. A evo, ja ću da donesem pečeno jagnje. A ti? Ja ću solidno. Kartom vasotinačku belog vina od lajkučke. A ja ću da donesem rotkvice, mladi lukac i sirenje iz Donje Krupca, poslala mi moja sestra Malina. Šta, nemojte uhuhu, šta ćete vi? Ja ću da dovedem mog brata. Dugo ga nisam vidio, pa malo da ga izvedem u život. Bože, da se čovjek prekrsti. Ja ne mogu da verujem uopšte. Še? Pa šta je s ovim gavrom? Kako da je skrenuo, čoveče, svakog od nas vuče ovde mu sparinguje u badmintonu, evo, jadan, doktor Sića, s dežurstva njemu sparinguje. Jesi, dobro nas ima za ne taj mogu da verujem. Petkana, nemoj da lupetate. Ko lupetate? Pa kako smeta mi kažete da lupetam? Šta se vi vidite, ste čorem? Nisi spremna da primiš istinu, bre. To istina, eno pa muči čoveka za losta. Morate da znate da je Gavra reprezentativac ove nove naše države u badmintonu. A to je tačno. Gavra. Znaš da je on u reprezentaciji naše zemlje bio sada na balkanskom prvenstvu koje se održavalo u Egiptu? Nemam pojma, on uopšte ne deluje tako. Čekajte bre, kako bre, baki, balkansko prvenstvo po Egiptu? Stvarno, kako balkansko? Pa niko na ovom balkanskom prostoru nije teo finansira da sponzoriše prvenstvo u badmintonu i onda su se javili Egipćani koji sine ništa nemaju i kažu dajte nama, mi ćemo da organizujemo. I tako se ništa značajno. Taj sport ovdje. Pet dana si ne bio badmintonao tamo. Porazbijali smo ih. Mnogo smo jaki. Pazi, mnogo smo jaki. A on je nemerljiv. Nema mera koja možda vidi. Još ekipni sport, on malo razvijamo. Stepas, znaš. Ali ima smeč, ima jaku ruku. Forehand, backhand, drama. Šta ima? Pa ima sve što mu treba, ali ima i događaj, ima epopeju, naravno. Kako bre, pavi? Trećeg dana pred četvrt finale, taman sine, on čeka da dođe na red. Zaseo gde će? U kafanče, sine, ima terasa u sam Nil, uz reku. Tačno sam znao. Šušti reka onako žuta muljava, a ovaj Gavra Pijucka nešto razgaćio se u papuče, u šorc. Dao mu ga, znaš, ono, ali upekla zvezda, sine, cepa, sunca, onoliko. On bi da se brčne i pita ovog krčmara. Egipćanina kaže, izvite, gospodin krčmar, da li je bezbedno da ja malo uđem tu, malo se okupam, malo se razladim? Ne moram, kaže, leđno, ne moram kraul. Ali kaže, malo prsto da mu ga dam, tek toliko. A ovaj pošten čovjek kaže, pa jeste, gospodin Gavro, vi znate geografiju, biologiju i istoriju. Znate da Nil, naša reka, ova domaća, vrvi, sine, od krokodila. To jest, on pa, nikad čovjek ne zna da su krokodili gladni, da su siti, da li hoće da zaglabaju, da će da cepaju, da li neće, ili će samo da se pridruže u tom brčkanju. Kaže, ne bi se zezao, ovdje je mnogo opasno, nemojte ulaziti. Sad Gavra ne odustaje, kaže, dobro, a mislim na nekom drugom mjestu, mislim da svuda jebote krokodili. A ne biđi, oj, gazda, kaže, pazite, ko sad Gavra. 2 kilometra niže je delta Nila. Nil ulazi u okean. E, tu da je ušće, tu sigurno nema krokodila. Bož. Gavra kaže, kako ste baš sigurni? Pa kaže, kako ne bi bio siguran, kaže, krokodili se plaše od ajkula, tamo je najezda ajkula. Moji krokodili ne idu niže. A sada, kolekcionarski primjerak. Limited edition. Limited edition. Hoćeš da ti ispričam jedan vic o seljacima? Hoću, ne znam, nijedan. Slušaj, jedan komšija
pita svog komšija. Kaže, mogu li da prođem kroz tvoje dvorište, hoću da stignem na onaj voz u 7.15. Može, može, samo prođi slobodno. A ako mi je kjer odvezan, stićeš ti za onaj u 6.50. Kaže mi, zašto si večeras obučen tako? Pa da bih i dalje bio u seljačkom odelu, ja sam uzeo kostim njujorskih seljaka. I približavam se 54. godini, to jest Pletersima. A znači, pevaćeš nešto od Pletersa? Pa ja ću od Pletersa pevati samo u i ja. Zvonko, Branko i ja samo pevamo u i ja, to je u a. Tu-a, a Bane Ćora od Pletersa peva ceo tekst i glavnu melodiju pesme Twilight Time. Ajde, pevaj. Idem. Rokeli s Moravu i Pletersi. Ua. Same old way, I fall in love again as I did then. Deep in the dark, your kiss will thrill me like days of old, lighting the spark of love that fills me, dreams untold. Each day I pray for you just to be with you. Together, at last, the twilight time. Glow of day, we keep our rendezvous beneath the roof. And in a same and sweet old way, I fall in love again. Prckoviću, moja mama vas je videla pre neki dan na Bajlonovoj pijaci. Prodajete jabuke? Prodajem, da. Kako to vi jabuke? Pa ne gajem ja jabuke, nego kao preprodavac. Aha. Po dve, tri gajbe donesem i tako. Ja obožavam jabuke. Koliko koštaju? Jedna jabuka, obzirom da je velika, to je posebna sorta. Jedna jabuka košta 1 euro. 59,95 dinara. Po jabuci. Pa to je skupo. Kako to? Pa tolika cena. Pa koliko su vas koštale kad ste ih uzimali? Pa u nabavci me koštaju isto toliko. Aha. 1 euro, jedna jabuka. Jedan euro? Pa šta vi tu dobijate? Šta ja dobijam? Pa kakva je to računica? Pa ja pojedem neku dok prodajem. Pojedem neku za grizom, dve, tri možda za dopodne. Dobro, jel komšija Raća išao kod kardiologa? Ja, ljudi, komšija Raća. Ja sam ga vodio, da. Kod kardiologa, pa nemojte me zasmejavate. Šta vam je? Pa taj čovjek izgleda kao da može volu kanarince iz dupeta da iščupa. Opet, kana što ste, fina. Šta je vam? Šta je, bre, što se bijete odmah? Ne samo vređa. Ne možete istinu nikada primite, molim. Bez primenjivanja sile. Ne vidiš šta mi radi. Ne, ne podnošim. Raća više nije ono što je bio, on samo izgleda neko korpulentan. Ali ima određeni problem, pa slušaj. Odveo sam ga kod ovog Čarapanovića. Da. Čovjek ga je pregledao i pita ga, recite mi, kaže, iskreno, čime se vi bavite? Raća, kako je pošten čovjek, on otvori dušu. Kaže, doktore, reću vam, ja, kad je ovako sezona, ja po aerodromima, železničkim i autobuskim stanicama drpišem
kofere i torbe. Mislim, jebi ga, kradem ih. Radi na veliko čovjeka. Či otvoreno je rekao, prizna. Doktor se zamisli i kaže, pa morat ćete da promenite tu praksu, jebi ga. Kaže, kako? Pa kaže, od sad ćete, po mom uputstvu i po mojoj preporuci, moći da kradete samo male damske tašne i eventualno veće novčanike. Vraća pita, a šo? Pa kaže, nije vam srce baš najbolje da vam kažem, ne možete više taj teret vi da nosite, nema se izlaziti to opasnosti. Šta god čujem, zapisujem. Ja se stalno edukujem. Stičem znanje, to me snaži. Vežbam fitness u garaži. Možda ne vijuke močim, dok jezici strani učim. Jer šta imaš od života, ako nisi poliglota? Definitivno ja sam in. Nije teško biti fin. Jer sam kulturnija. Od mojih komšija, definitivno ja sam in. Slavujka je čudo žena, uvek modno zastupljena, ambasador ženskog roda i legenda koja hoda. Šta god ne znam, a ja pitam, čuvam knjige da i čitam. Svaku noć u stolnu lampu, prvi stavam stručnu štampu. Ako mi je mozak skučen, internet mi je uključen. Ima 60 megabajta, vlasnica sam i web sajta. Definitivno ja sam in. Nije teško biti fin. Jer sam kulturnija. Od moji komšija, definitivno ja sam in. Slavujka je čudo žena, uvek modno zastupljena, ambasador ženskog roda i legenda koja hoda. Skupljam slike u sve slikarske tehnike i crteže i figure, ništa brale bez kulture. Kolekcije imam razne, džezve, piksle, šolje, vazne. Skupljam parkuri od plute i sve devizne valute. Definitivno ja sam in. Nije teško biti fin. Jer sam kulturnija od mojih komšija, definitivno ja sam in. Slavujka je čudo žena, uvek modno zastupljena, ambasador ženskog roda i legenda koja hoda. Prckoviću, sti čuo da Zorana Milojevića, ovoga sa Julinog brda, žena izbacila iz kući? Bureta? Da. Ja šta nego da ga izbacila kad ono će da bude lovac? A to mu ne ide od ruke, ima problema u porodici, čoveče. Pa cijela ga familija zajebava. A posebno žena, ne može da trpi. Čuve, pa nikad, ali nikad ništa iz loba nije dono. A stalno troši municiju i prazni kućni budžet. Pa ne, šta je sad bilo? Šta je bilo? Pa ona mu zabranila, rekla ne, Bule. Nema ti lova više. Evo, danas idi posljednji put. Ako ništa ne doneseš, Bule, izbacujem te iz kuće. Dosta mi tebi što sam pušao. Jo, pa. On ode, tako, s puno straha. Rano ujutru. Cijelo prepodne se zamajavao po šumi, ništa nije uvatio. Kad je pogledao na sat, pola tri, da mu se ne zatvori kasapnica, ode i kupi zeca. Ali hoćeš zec, već pripremljen, odran zec. Ništa, on ga stavi u kesu, dođe kući, ženi, poljubac, u čelo, zec odran na sto, ona čupa kose.
Kaži, šta je ovo bule? Pa koga ti misliš da prevariš? Pa zec je već odran. Kupio si zeca, opet ništa nisi ulovio. Ispraznio si kompletnu torbu municije. On kaže, nije tačno. Ovako je to bilo. Malo je čudno, ali istinito. Ja sam, kaže, u šumi čuo neko šuškanje. Priđem grmu, a u grmu jedan zec kreše zečicu. Ja mu se prišunjam s leđa, priljubim onu dvocevku na uši i kažem mu, ajde zeko, pođi sa mnom, ne moraš se ni oblačiti. Sad to je on sada bez garderobe. E, Baki, počeo sam da gubim pamćenje. Nemoj da pričaš. Sinoć, ne znam što sam radio. Juče u podne, ko bi ga đavo znao? Pre 7 dana i pre 20 dana. Čekaj, a kad si primetio to da gubiš pamćenje, mislim, kad je to počelo? Ko ti je rekao da gubim pamćenje? Ono, jablone? Ajde, idite vi malo da se igrate tamo sa. Dobro, Sićom i jablom. Pa Baki, šta slušaš jablono, šta bulazni? Moj slučaj je dramatičan. Nemoj da biće. Neuporedivo teži. Pa ja ne znam više, moram da ti se požalim. Ja imam takvu nesanicu. Bukvalno patim od nesanice. Čoveče, legnem i neće sa na očima, nema govora. Ležim, piljim u plafon, piljim, ništa. I uopšte ne znam što da radim, potpuno sam izbezumljena. Mislim, vidim i podočnjake, pa kako ću? Pa šta? Pa ti moraš više da spavaš, evo. Što se nama sleze? A sada, kolekcionarski primerak. Limited edition. Limited edition. Šta slavite? Koji bre šta slavi, pijemo šampanjac, se stalo pio. Bilo je to u prošlu subotu, nisam nikem pričao tu sramotu. Sa pijacu pođem ja kod kuće, kada začu da ne kiša puće. Za pijacu pođem ja kod kuće, kada začu da ne kiša poće. Dušo, namoj da se plaši svašta. Dušo, namoj da se plaši bez veze. Namoj da se plašiš, namoj da se plašiš. Dušo, namoj da se plašiš. Treba mi je to. Namoj da se plašiš, namoj da se plašiš. Dušo, namoj da se plašiš. Dušo, nemo da se plašiš. More dušo, nemo da se plašiš. Ja pogledam radoznao šta ću, da u kapiju devolje se plivaću. Mene došlo da se bare ne razi i umalo u šahar da ugazi. Mene došlo da se bare ne razi i umalo u šahar da ugazi. Dušo, namoj da se plašiš. Šta ti je bre? Dušo, namoj da se plašiš. U ljudi kao mislim kemi. Namoj da se plašiš, namoj da se plašiš. Dušo, namoj da se plašiš. Forem novi fazi. Namoj da se plašiš, namoj da se plašiš. Dušo, namoj da se plašiš. Nemoj da se plašiš, nemoj da se plašiš. Dušo, nemoj da se plašiš. Je stvarno svašta. Pet ove metalne stvari. To sam pisao. Onda si pisao ove sokovnik. To sam pisao. Sokovnik kompletan, pazi. Yes, to sam sve pisao, tere dalje, tere dalje. I sve si pisao, i lampe si pisao. Tere dalje. I ove si kope pisala. Yes. Koji tance jedno plavo. Ove nisi pisao, ove korpe. To mi se čeka, to ću. E pa piši, dva, četiri, šest, osam. Jeste, dede, zatvore. Znači vas se čeka. Mora i mi čekamo danas. Sedneš lečka. Ne mrzi na voću. Jedna fest držao. Ej! Ništa ga! To šta napravi? Sad piši 10 teglica, krastavčići mali, uvozni, 10 teglica.
svaka duša čezne da nešto lepo će zavrati. Evo, stoče, bravo, dedo. Ne možemo ime tako. Šta za to radili opet, a? Jer ružimo se. Nije još dobro. Šta pita, bre? A pa požuri, puni se narod. Ma koji šiše narod, bre? Tišina tamo. To što viđeš celu zemljanu planetu, to što tražiš nalazi se u supermarketu. To što tražiš nalazi se u supermarketu. Jasno je pre svima i svakem detetu, nigde nema to što ima u supermarketu. Nigde nema to što ima u supermarketu. Supermarket, supermarket, poklanja mi poklon paket. Harpun, veća i žuvanja, nikad nismo mi umanja. Supermarket, supermarket, poklanja mi poklon paket. Sapun, rigla i naftara, nova roba, cena stara. Kao pčela što uživlje u svećnem buketu, relaksiraj tvoji džinci u supermarketu. Vidite bre veseli u supermarketu. Supermarket, supermarket, poklanjavi poklon paket. Peršun, piksla, šarak, testo, rista, čuda i sve resto. Supermarket, supermarket, poklanjavi poklon paket. Cuker, piper, bojler, pašta, ne pitajte, ima svašta. Supermarket, supermarket, mraket, aket. Stavi to, bre, da, stavi to, ako me nuva. 1, 2, već bam ja, 1, 2, 3, već bu svi, 3, 4, džinci smiri, 3, 4, 5, već pa treo svet. Ja mi ne zaveta, ko je jutro spustao šarulju pa? Savka, šta ti je bre, što će tako bukla kod leda nas bela nedelja? To je bilo, bilo je, biti više ne može. Dosta sam gledala ova četiri zida, a ti išu u kafanu, igru domine. Au, nisam znao da imam ovako opaku ženu bogatu. Tato, tato, di si bre? Ajde, odmore, malo ti kažemo nešto. Došaj, tato. Jao. Skovali smo plan. Kakav je plan? Plan. Jao. Zeleni, zeleni. Ja. To u moje deca. Pazi. Prodajemo dve krave i bika i kupujemo traktor. Jes. Traktor. A bik nije inako ni za što. Tako. I šta će onda da bide? Traktor se dobro koktira, čale, slušaj bre. Traktor i dva hektara pored Moravu šume, prodajemo i kupujemo vršalicu. I plugovi. I kosačica može. Kosačica, jes. I onda? Jao. Onda sve džutone prodajemo i kupujemo Mercedes. Mečku bre, metalize sjajna. Jeste. Mečku. Mečku. Dobro. I šta da radite s njom? Be vozi kate po Avlivu, jel? I po selama se vozi. Po sokaču će vozi, bolj, a vi šta brineš? A kako ćemo sa benzin? E pa tato, mora i ti za nešto da uđeš, bre. Jes, jes, i to što kažeš. Evo ako, da prodam kuću i sve ostalo, pa da kupimo naftu. To nije... Jel tako? Nafta, nafta, to. A šta ćemo majka i ja da radimo onda? Tato, ugosti, idete, bre. Može u komšiluk, tu je tiže. I to je dobro, pametno, pametno. Pogođeno. Pogođeno. Nalazi se u supermarketu. Jasno je pre svima i svakem detetu. Nigde nema to što ima u supermarketu. Nigde nema to što ima u supermarketu. Supermarket, supermarket, poklanjavi poklon paket. Harpun, veća i žuvanja, nikad nismo mi umanja. Supermarket, supermarket, poklanjavi poklon paket. Sapun, rigla i naftara, nova roba, cena stara. Kao pčela što uživlje u svećnem buketu, relaksiraj tvoji džinci u supermarketu. Vidite bre veseli u supermarketu. Supermarket, supermarket, poklanjavi poklon paket. Peršun, piksla, šarak, testo, rista, čuda i sve resto. Supermarket, supermarket, poklanjavi poklon paket.
paket, cuker, piper, bajler, pašta. Ne pitajte, ima svašta. Supermarket, supermraket, mraket, aket. Braćo, slučačo ste. Šta je? Vamos, compadre. Supermarketo. La cucaracha, la cucaracha. E da njim noću peva dija. La cucaracha. Señorita! Señorita, buenos dias. Viva España. Si. Šta vam je? Šta, kako šta? Da niste bolesni. I ovako mora sam tako izgledam. Señorita, por favor. Lak mi noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete. Señorita, por favor. Señorita, por favor. Lak mi noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete. Señorita, por favor. Ti na cvetići, uvrnuta sa volani. Al pronađo ti falinku, imaš noge kičivđani. Señorita, por favor, lakni noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete. Señorita, por favor, señorita, por favor. Sa sveska kuće po prašinu. A kosa joj je preko nosa ulepljeta od vrućinu. Señorita, por favor, lak mi noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa svečku dete. Señorita, por favor, señorita, por favor. Lakni noge u lavor. Nemaš pojma s kastanjete, mladiški sa zvečku dete. Señorita, por favor. O, supermarket. Za tebe. Da? Nije tu. Čujem da ćete se ipak oženiti s onom Silvijom, što ste se verili svoje vremeno. Silvijom Verenicom? Da, da. De. Moj ne, to da pričaš, Prckoviću, sine, pa onoliko si pričao da ćeš se izbodeš nožem pre nego da se njome oženiš. Situacija je strašno teška, Zorka. Zašto? Pa, ona se toliko ugojila da ne može više da skine verenički prsten. Koji sam ja platio, poklonio na štito, koliko košta, ne. Pa neću ja štetim ja. A onda mu djete baciš ti. Pa Prckoviću, gdje je sad Silvija? Stvarno, sine, deta riba, mislim, buduća mlada. Otišla da obiđe dečka u vojsku. Odnala mu paket, neke baklare. Dečka, čim dečka? Čekaračo, kada ste vi odabrali svoju profesiju? Kad sam bio mali, tako kao ti, bio sam čak možda nešto niži rastom od tebe. Vrlo mali. I tad sam obio roblju kuću. Šta ste uradili? Uradio sam odeljenje cipela. Čekajte, zašto ste baš počeli vašu slavnu karijeru sa cipelama? Pa, zato što sam bio promućuran još kao mali. Mislio sam na svoju budućnost, dete. I odmah sam ukrao više pari cipela, a sve su imale po 3-4 broja veće nego cipele koje sam ja tad nosio. Ne valja! No šta ne valja, ne valja ništa. No što si tako nervozan? Što? Što sam nervozan? Što ne bi bio nervozan? I ti bi bio nervozan. Nervozan sam zbog neuspjelog seksa. Kakvog seksa? Ha, s ovom mojom vernicom sam noćas bio, ova moja vernica, znate? Silvija! Jeste. Nema šanse to. Sluša, Prckoviću, previše. Ne mora da slušate, vama ću da ispričam. Ja u ljutom seksu sa mojom Silvijom noćas. I u jednom trenutku osjetim potreban mi je verbalni stimulans. I kaže mi, Silvija! Reci mi nešto bezobrazno. A ona otvori oči i kaže, Prckoviću, pizda ti materina! Kako da se ne iznerviram?
Jel čuješ? Jel čuješ odavde? E, paj sad. Kad je buža na picanje kri... Jel čuješ? Silvija! Silvija! Jeste. Jeste, sin. Kad je buža na picanje krinu, reče kivi, daj mi gliste žinu. Daj mi gliste ženu. Ne valja. Šta ne valja, ne valja ništa. Stop, ja ću da kažem. Evo vam primjer, molim vas. Stradaćeš od moje ruke. Se nožem ću ti skratim muke. Preljubeniče glupi, aj crkvi u šupi. Preljubeniče glupi, aj crkvi u šupi. Ša, nemoj da mi stajete na žuljbe, viš da sam iritiran sad. Došli su mi crni dani i nadin rst. Ušujte bre, šta se iživljavate ovo bre, belada, tužna pesma. A nije veselje. Tek su 15. godina u braku. Silvija! Silvija! 10 kila smršala. Niksi mi je bio, samo ljuga. Jel čuješ? Kad je buža na picanje krika, kad... Krompir, pire, može. Male, sportske štucne, tačno, eventualno gnjecani luka, sportske štucne, tačno, eventualno gnjecani luka. Kad pepike nema, dobar je i sića, važno je da tu su dva jaka mladića. Mlad, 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 mladiće. Mlad, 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 nisi mladića. Ža, žaba. Jedan nisam pepi, al sam dečko lepi. Lepsi nema zbora, priznati se mora. Buvo skoči. I buva je skočila. Zašto vi nosate tu kapuljaču preko lica? Da li ste vi uopšte lepi? Čekaj, djeve. Halo, halo, kakav je to atak na moju fizionomiju? Da vi uopšte ne znate kakav sam ja u stvari lepota. Ajde, buvo, skoči sad. Skoči sad? Skoči sad. Divno, divno. Ja sam izuzetno lep čovek. Ja, Jablane, te pitam nešto po poverenju. U poverenju, ajde, reći. Sikter vi ostali. Buva skoči, buva ništa, kaže, buva će skačeš, buva ništa, ža žaba. Ušujte bre, šta se iživljavate ovo bre, belada, tužna pesma. Znam, obećao sam ti da ću da ti otpevušim najnoviji tamburaški hit. Sveže meso, sveže meso, mrk, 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 mrk. Sveže meso, jel čuješ? Sveže meso. Tradicionalni kviz znanja. Jer nije znao Kosta, kad je babi dosta. Dosta, dosta. Ha? Ajde se piči karaču nešto otpovite. Sikter vi ostali. Kad sam bio mladenovac ja, volela me jedna koštana. Oj koštan, oj koštan. Ne znam, to se ne ide. Ništa. Ne, imam s glasom problema. Kad je moj Jelenko, kad je moj Jelenko, na vojnu vežbu krenuo, na vojnu vežbu krenuo, reko mi je untercige, spakuj meni ženo. Reko mi je untercige. Recite mi vi, kako se zvaste vi? Kabrina! Sam te bila, bre. Dama se zove... Urlušina stanica. Sam vas bila. A kako vas zovu? Sibinka, izgoreti mleko. Silvija. Kako vas zovu? Sibinka, dođi izgoreti kafa. Jezda nisam pepli, ali sam dečko lepi. To je moj deda, mraz. Kad je crvenka pa napunila 23 godine. I postala jedan od zvezdnih delija u akciji. Ja sam zvezdaš. Jeste. A sada DJ Slavka. Kako žena zna da je muž vara? Da, kako žena zna da je to muž vara? Menja ti pivac obinu i šljukšili, da si pulj od semešter. Sa nama je i DJ Slavka. Se blesavite, Čabrina. Doktore Sića, nije ništa smešno. Tragedija velika. Jel čuješ? Evo, plavuša mi ima temperaturu, pogledajte. Jel visoka? Pa sami vidite, metar i 65. E, paj sad. Bonus pitanje. Nasmeši se i napuni pušku. Bravo, nasmeši se i napuni pušku. Pođimo. U krčmu staru. Pođimo u krčmu staru.
Ajde sad u našem ženskom kvizu pozdravimo i Hranislavu Prčulj. Pozdravimo. Buvo, skoči. Ajde, Buvo, skoči sad. Skoči sad. E, vi se zovete Foka Čopula, ja? Foka, da. Lepo, lepo. Vaše ime je? Urlušina stanica. Urlušina stanica. Onda vas svakako zovu? Simenka, prekipeti pasulj. Nerešeno. Proglašavam da je kviz završen nerešeno. Pa ne može, kako mi je nerešeno? Nerešeno. Ti si mali zec, ja sam mala propavica, recipecipec. Nerešeno. Kako nerešeno? Ovaj kviz vodim ja, Ljupkica Pilić. Da se veže meso. Mače, če. Hvala vas, čekajte. A sada, evo, imamo nerešeno. Nerešeno s njim. A kad imamo nerešen rezultat, onda... Zapevajmo, mila braćo, ovu pesmu svi! Svadba, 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 svadba! Viš ti ovaj oglas kako je interesantan. Mogao bi ja da se preselim ovu međunarodnu sobu. Kaže, prodajem sobu sa španskim zidom, švedskim stolom, francuskim ležajem i poljskim WC-om. Halo? No. Spanac jeste zdrav, ali nije korektno da ti sad tu tako halapljivo jedeš, čovječe. Kako što? Iz tri razloga. Prvo, to nije zdravo tako brzo se jede. Drugo, nije učtivo. A treće, ako pojedeš tako brzo, šta će ostati za mene? Znaš ti koliko ja volim spanac? Daj malo, spanaca, tu ima drožđa, cinkari. You're
Prošle nedelje komšija Rača organizovao u Paraćinu aukciju robe iz negde krajem 70-ih koju je otuđio svojevremeno od vlasnika, nije mogao da je utopi. Da. I pošto je to rariteti, treba je sada da napravi aukciju, da se tako na taj aukcioni način to proda Rudi koja hoće da te stare stvari otkupi. Drugo, imao je veliku pumpu i propagandu, napravio je marketinške letke u kojima se kaže: gospodin Rača, čovjek s televizije koji je krao, sada prodaje po jeftinoj ceni. Aha. I mene pozvao da ja vodim program. Ubre. Da, da budem konferencije s onim tučkom za meso, da ono licitiram. Prvi put, drugi put, treći put prodato i tako dalje. Međutim, tamo kad sam stigao, ja sam se oduzeo od straha i nisam mogao da beknem. Što bre, brate slatki? Pa, nije od treme, jer ja imam veliko iskustvo s narodom. To je pitan. Nego od prevoza. Pa jesno, prevoz je loš. Kako si išao autobusom? Nije, doživio sam traumu, strah sam doživio, prijatelji moji. Pa vi nemate pojma šta se desilo. Gavra mi obećao, kaže, nemoj autobusom, nemoj kolima, nemoj vozom, ja ću te, kaže, Lokidom avionom. Ha? Prevesti do Paraćina, za čas 15 minuta. To je onaj Lokid, 600 za 8 osoba. Jesu, onaj malo. Ja, kažem, hvala ti mnogo Gavro i dođem ja na ovaj sportski aerodrom, ukrcam se, sedem tu s nekim ljudima i on kaže, ja ću tebe u Paraćinu do, a ja produžavam do Žitkovca. Poslije kad smo bili negde kod, kako se zove, Kusadak, ono se. Kusadak. Negde iznad Kusadka, gledam ja dole panorama, divan kraj. Aha. Kad uđem jedan put vidim Gavra. Gavro stavio padobran. Aha. Otvorio vrat od aviona i obraća se odabranim rečima nama putnicima i kaže: gospodo, izbio je požar u avionu. Aha. Ali nema razloga za paniku, ne paničite uopšte. Evo, na primjer, ja idem sad po vatrogasce, a vi se poslužite. Ima tu, kaže, kikirikija, neki bombona, ima keksa, baklava, naravno, iz prethodnog lica i tako dalje. Pa, znači, ti vas. Gavro, care. E, baki. Ne mogu da verujem, evo te, od kad si ti postao stručnjak za to furanje po zidićima, je? Jao, baki, ne znaš ti moje muke. Kakve tvoje muke, šta, visok ti zid, šta? Pa ti ne znaš da ja me sečarim. Nemam pojma, nemoj da pričam. Me sečarim. Ja ti ustanem u pola noći i u toku noći obiđem ceo Bermudski trougao. Koji trougao? Ovča, borča, krnjača. Čekaj, misli, spavajući onako? Spavajući. Peške? Peške, bole me kolena, tabani mi, ravni, poludeo sam više, ne mogu, propo sam načisto. Sile, pa ti kad me sečariš to toko noći, ti mora bre, da uzmeš taksi. Gavro, evo, care, uzmeš taksi da... Uduša, malo je super da vidim.